Sjedinjene Američke Države dugi niz godina uništavaju međunarodni sistem osiguravanja bezbednosti u svetu u cilju sticanja jednostranih prednosti, izjavio je poslanik Državne dume Rusije Oleg Morozov za Sputnik. On se osvrnuo na posljednju odluku Vašingtona koji je saopštio da Sjedinjene Američke Države od 1. juna prestaju da predaju informacije Rusiji o statusu i lokaciji svog strateškog naoružanja koje potpada pod sporazum o smanjenju strateškog ofanzivnog naoružanja. Ne ostavljaju nam izbora, ako ne žele da sačuvaju zajednički štit, treba oštriti mač. Hipersonično oružje, nuklearni motori, preciznost i besprekornost, to su komponente našeg mača. Imamo samo dve opcije ako počne nuklearni rat, da pobedimo ili da ne izgubimo. Amerikanci treba dobro da utuve u glavu, rekao je Morozov. Član Međunarodnog komiteta Saveta Federacije Rusije Sergej Cekov slaže se da će se odluka Vašingtona negativno odraziti na globalnu bezbednost. To je loše za globalnu bezbednost, za Ameriku, Rusiju, Evropu, ocjenio je Cekov istakavši da je Rusija uvek poštovala sve dogovore, a da su ih kršili Amerikanci.